Želela bih da kažem da je bavljenje jubilejom, bavljenje ovom značajnom aktivnošću dalo zapravo jedan impuls svima nama koji radimo u našoj školi, a verujem i učenicima i našim roditeljima, da promislimo zapravo gde smo mi u odnosu na našu školu i da izgradimo još jednom potvrdimo zapravo naš identitet i pripadnost osnovnoj školi Vuk Karadžić kao nešto što želimo da nastavi da traje za uvek i još mnogo godina u budućnost. Ono što je ostalo možda nedorečeno na ovoj konferenciji jeste zapravo da se poveže istorija postojanja naše škole sa onim što su nam donele obrazovne reforme u školskom sistemu Republike Srbije. Naime, sa početkom oružanog konflikta na Balkanu i uvođenjem sankcija naše zemlje, naš školski sistem prestoje da se usklađuje sa savremenim, da kažemo, sistemima evropskih zemalja. Tako da, nakon 2000. godine su nastupile reforme koje su se kretale u nekoliko pravaca. Jedan pravac bio je pravac decentralizacije školstva, potom demokratizacije i poboljšanje kvaliteta našeg obrazovnog sistema. Našoj školi je proces decentralizacije doneo jedinstveni školski program, znači ono po čemu se naša škola razlikuje od svih drugih škola u Republici Srbiji, to su specifični nastavni predmeti koji se ovde uče, način na koji se oni uče, način na koji nastavnici zapravo se stručno usavršavaju i posvećuju realizaciji tog školskog programa. U oblasti demokratizacije donao nam je jedno veliko bogatstvo, to je uključivanje sve naše dece koje imaju neke specifične potrebe, obrazovne potrebe, i nama je danas veoma drago da možemo da kažemo da naša škola zaista ima razvijenu inkluzivnu praksu, da su naša deca ovde veoma osetljiva jedne na druge i veoma osetljive na potrebe druge dece, a da su naši nastavnici i ostali zaposleni razvili veoma visoke kompetencije u oblasti rada sa decom koje imaju bilo koju vrstu potrebe za dodatnom obrazovnom podrškom. A u oblasti poboljšanja kvaliteta mi smo uradili naš sada već treći razvojni plan, prvi školski razvojni plan doneli smo 2005. godine, sada je u toku i ističe razvojni plan, treći razvojni plan u kome smo jasno definisale naše pravce razvoja, naše jake i slabe strane na kojima ćemo raditi, i u centar svega i dalje postavljamo učenika koji nam je svima prioritet i osnovni cilj kome težimo, a to je srećno, zadovoljno i naučeno dete. Hvala svima što ste podelili sa nama ove značajne trenutke u postojanju naše škole.